da pogledamo jednu situaciju koja se danas desila. Vrlo je napeto između Palčice i Petrućija i čak toliko da je ona potpuno u nekom, što bi rekao Darko Katabazi, u momentima kada potpuno poludi na njega i bilo je i došlo do fizičkog okršaja, jako velika tenzija. Da li je ovo neko očekivao ili ne, Palčica jeste najavila i kada je ulazila u zadrugu, tada je rekla sada počinje zadruga i pravi šou, e onda je uplovilo vezu sa Petrućijem, da bi se ista ta veza danas ovako završavala ili ovako izgledala. Ponovo u patikama, kapucama hodaš ovde, a brišem dva puta dnevno! Ostavi ga na miru, više f***teri na bolesta! A ni na koji su skr... Pa f***teri, više, šta ga dira, bre, bolesnice! Ne, moj kaže, ma jedi, više, govor, ostavi deska na miru, kuda su... Moj, ništa vas! Bolesna! Jel si svestan da si to uradio? Ma moje si uništio. Moje si uništio Ološu. Ološu raspali. Beži, debilko. Ološu raspali. Ja sam debilko. Što si gađiću te čašom, bolje nemoj da mi se sklanjaš. Ološu raspali. Znaš da si mi uništio šminku i kozmetiku? Zbog čega? Idemo na cigaru posle, molim te. Ajde, Petrući, dođi. Beži, debilko. Zbog čega? Beži, p***te, ne mi se obraćaš više. Ološu, raj, sam zaslužila da mi ti to uništiš ovde. Ajde, vrati. Ma p***u mater, bre, p***u materinu da se nosiš ti, pa sam ja to zaslužila ovde. Tera je, bro, p***u materinu, bre, ajde, bre. Ajmo mi na cigaru, vrati. Iskolerajte se, posle pričajte normalno. Nema šta pričam više, nemoj se obraćati. Dobro, iskolerajte se.